Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Evo, kao što vidite, potpuno sam u kućnom izdanju. Oprala sam kosu pre nekih sat i po vremena, isfinirala se i evo me ovako u totalnom kućnom izdanju, bez šminke. Kao što vidite, i nosim naočare. Naočare uglavnom nosim kada čitam ili gledam nešto na TV. Trenutno gledam novu sezonu serije Kruna. Ne znam ko je od vas prati i da li je pratite. Ja sam apsolutno fan serije i već neko vreme sam čekala i jedva sam čekala da izađe 6. sezona, tako da sad trenutno gledam drugi deo 6. sezone koji je izašao 14. decembra. Ono što sam još htjela da vam kažem jeste da sutra putujemo u Sloveniju, tačnije u Ljubljanu. Ljubljana je jedna od destinacija koja je bila na mojoj listi da posetim i jako se radujem što sutra idemo. Tako da odlučili smo se za neki put u blizini koji možemo da idemo kolima, jer volimo tako da prosto možemo da stanemo još negde i da još nešto usput posetimo. Tako da sledeće što imam danas da uradim jeste da osmislim i pripremim outfite koje ću poneti, jer sam definitivno shvatila da mi to mnogo olakša cijelu stvar. Prvo stvar, ne nosim previše garderobe, iako se uvek desi da baš nešto bih nosila što nisam ponela, ali dobro šta je tu je i mnogo manje nosim kofera, znači ne nosim toliko prtljaga kao inače. Tako da, eto, to je za danas zadatak, da osmislim outfite, spakujem sebe, spakujem Janu i sutra rano ujutru krećemo. Tako da vam se javljam onda sa puta. A do tada, ko ne gleda seriju i nije gledao, neka počne, a ko je gledao, nemojte da mi pišete u komentarima šta se dešava, neću spoilere. Tako da, ljubim vas i vidimo se sutra kada krenemo. I ćao svima, evo da se javim. Upravo smo stigli u Ljubljanu. Zapravo nismo baš upravo, išli smo na ručak i sad smo u hotelu, čekirali smo se, idem gore u sobu. Pravo da vam kažem, put je bio baš onako super prošao i nismo uopšte umorni. Idemo samo da se presvučemo, malo osvežimo i idemo do grada. Tako da javljam se iz grada. Outfit za večeras, idemo da prošetamo po gradu prvi put. Kašmir crna rolka, Uniqlo, Zara svetlucove farmerke, Samba patike, Saint Laurent tašna. Tako da, to je to. Javljam vam se iz grada, prvi put sam u Sloveniji, u Ljubljani i pravo da vam kažem, jedva čekam da vidim kakav će utisak da ostavi na mene. U šetnji, onako baš je gužvanjac, baš se osjeća taj božićni duh i praznični i stvarno moram priznati uživam, jedino što je malo hladno, ali dobro, nije strašno, bar nema kiše, nema snega i iskreno da budem, prvi utisci su fenomenalni.
I evo nas u Klagenfurtu, uživamo, šetamo se, prošli smo božićni market, snimala sam vam malo da vidite kako izgledaju njihove tezgice, šta sve nude i naravno uzeli smo po neku poslasticu da probamo, medenjake, svašta od tih džakonija i evo malo šetamo pa ćemo negdje da se ugremo na neku kafu, čaj, toplu čokoladu, šta god. Zdravo, evo nas, pretposlednji dan u Ljubljani. Danas je dan predivan, sunčano je i prelepo za šetnju, nije hladno kao prethodnih dana što je bilo. Juče smo bili u Klagenfurtu i danas smo u Ljubljani, tako da idemo malo da prošetamo, procunjemo po gradu, vidimo ga po danu i kasnije idemo na ručak, neki shopping, tako da klasika od putovanja, snimat ću vam grad, tako da nadam se da ćete uživati. I ljudi moji, konačno smo došli kući. Kad kažem konačno, ne znači da mi nije bilo lepo na putu, nego sinoć, to jest jučerašnji dan je prošao ceo u putovanju nazad za Beograd, tako da put koji je trajao otprilike nekih 5 sati se pretvorio u put od 10 sati zbog gužva na granicama, odnosno na granici sa Hrvatskom i Srbijom, kolone na autoputu, da ne pričam, stvarno nešto što nismo očekivali i mislili smo da smo napravili dobar potez što smo se vratili dan pred Badnji dan, danas je katolički Badnji dan i na kraju je ispalo da smo potpuno pogrešili, da je možda bilo bolje da smo ostali još jedan dan u Sloveniji, ali šta je tu je, kad smo krenuli nazad i kad smo u Zagrebu upali u gužvu na autoputu koja je trajala sve do Srbije, više nije bilo nazad. Tako da stigli smo, naspavala sam danas duže, stvarno spremam se da perem kosu, da se osvežim
imam neku masku za lice koju jedva čekam da stavim, ali htjela sam pre svega toga da vam se javim, da podelim par utisaka o Ljubljani i uopšte o Sloveniji, s obzirom da, kao što sam rekla na početku videa, odnosno u samom vlogu, ovo je bilo moj prvi put u Ljubljani i za sada stvarno imam pozitivne utiske. Presladak je grad, jeste mali i mislim da vam stvarno ne treba više od 2 do 3 dana da provedete tamo da biste obišli sve, ali je toliko šarmantan, toliko su ljudi ljubazni, toliko je sve nekako sada odisalo tom atmosferom novogodišnjih i božićnih praznika da ja ne znam, meni je stvarno bilo prelepo. Kao što ste videli, iskoristili smo i jedan dan da odemo do Austrije u grad Klagenfurt. Isto jako nam se dopao. Jedino taj dan nije baš bilo neko lepo vreme, s obzirom da je bila neka magla i dosta je bilo hladno, pa nisam mogla baš najbolje ni da vam snimim sve, jer nekako nije bilo za neku dugu šetnju. Snimila sam koliko sam mogla. Moja preporuka je svakako, ukoliko idete u Ljubljanu, da svratite i u ovaj austrijski grad, zato što put do samog grada je apsolutno čaroban. Prolazite kroz planine i priroda je neverovatna i pravo je uživanje prosto doći do tamo, i što je najvažnije, put ne traje dugo, ukupno vam treba nekih sat vremena do tamo, vrlo je blizu, ali je sama priroda i ceo put do Klagenfurta fenomenalan. Ono što nismo uspeli da vidimo jeste njihov mali muzej na otvorenom Mini Mundo, koji je zapravo fenomenalna stvar zato što predstavlja sve zemlje sveta, odnosno i gradove i njihove najvažnije znamenitosti, i onako to su nekoj umanjenoj, da kažemo, veličini postavke i mnogo lepo izgleda. Međutim, tokom zime je to zatvoreno, tako da to je jedino ako se odlučimo na neko prolećno putovanje u Sloveniju ili u Austriju, pa ćemo obići. Nešto slično je bilo u Italiji, u njihovom zabavnom parku blizu Milana, Leolandija, tako da koliko neko ide tamo može nešto slično da vidi i u Italiji. Tako da, eto, kažem, utisci su mi fenomenalni, oduševljena sam, sem nažalost tog putovanja juče od nas, ali to nema nikakve veze sa samom Slovenijom, to ima prosto veze sa tajmingom kada smo izabrali da putujemo. Tako da, eto, možda neki savjet, nemojte baš da birate da se vraćate usred nekih praznika ili početka praznika, jer mislim da je stvarno, treba vam puno strpljenja tada ukoliko putujete kolima kao što smo mi sada putovali. Tako da, to je to. Šta sam još htjela da podelim sa vama? Ja ne bi bila ja ako ne bih obišla tamo i neke od prodavnica, tako da sam i ovaj put išla u neki manji shopping. Uglavnom sam kupovala suvenire za nama drage ljude. To je nešto što inače svaki put kad se vraćamo sa nekog putovanja radimo, uvek donosimo neke male suvenire i poklone, nešto autentično baš za tu zemlju, tako da smo ovaj put isto pokupovali svakakvih sitnica za porodicu i prijatelje. Ja sam takođe išla i u neke od tržnih centara njihovih, s obzirom da smo bili smešteni u Radisson hotelu, koji se nalazi odmah uz njihove tržne centre, i to je ceo kompleks zapravo ogromnih tržnih centara, tako da stvarno svašta ukoliko ste tamo možete da nađete, i mislim da im upravo od ovih dana i kreću ta sniženja. Nas nisu odmah zakačila, ja sam juče videla da je nešto počelo da bude na sniženju i da ih su počeli da oglašavaju sniženja, ali eto, sad je neki tajming verovatno najbolji za taj shopping, tako da linkovat ću vam hotel u opisu videa. Mi smo prezadovoljni hotelom, dobra je lokacija, nije u samom centru grada, ali do grada vam treba stvarno kolima par minuta i vrlo je lako naći parking, tako da nije problem, ima i javnih garaža, a imate i parking na ulici, tako da što se toga tiče, to nije neka preterana bila briga oko toga šta ćemo raditi sa kolima. Ali ono što se nama baš svidelo u hotelu jeste vrlo prostrane sobe, čiste,
i fantastičan doručak koji inače ja nekako uvek na putovanju volim da imam i doručak uključen u noćenje. Ne volim da imam varijantu da se snalazim, pogotovo ako putujemo sa detetom, zato što mislim da je ovako mnogo lakše. I ovaj doručak je stvarno fenomenalan od raznovrsnosti i izbora svega, tako da i za to jedan veliki plus od nas za Radisson Blu Hotel u Ljubljani. Ono još što sam htjela s vama da podelim i što sam malo pre rekla jeste to šta sam šopingovala. Kao što znate, u Beogradu mi nemamo KOS prodavnice i ja jako volim njihove stvari. I ovaj put sam iskoristila da kupim još neke njihove komade. Iskreno budem, s obzirom da sam već svašta kupovala, uzela sam samo par stvari. Jedna od njih je ovaj, sad ću vam pokazati, evo da ga otvorim svečano. Još jedan onaj čanki šal, kao što ste videli u nekom od prethodnih videa da sam pričala o njemu, uzela sam u ovoj zelenoj boji. Ove godine je ova varijanta aktuelna i jednobojni. Jednobojni imaju svetlo plavi, ja mislim, i mislim da sam videla i narančasti, ali ću svakako da vam sve to stavim u opisu videa. Obožavam ove šalove. Ovo je jedan od onih komada koje stvarno mislim da ću nositi jako dugo i svidela mi se ova zelena boja mnogo, ova kombinacija bež i zelene, tako da prva stvar koju sam kupila u KOS-u jeste ovaj šal. On će se rado priključiti mojoj drugoj kolekciji, odnosno nastavku kolekcije šalova koje imam, ali nemam ih puno, iskrena da budem, eto, prosto volim te neke upadljive šalove. Ovaj mi se dopada, ista je varijanta kao onaj narančasti koji imam, samo malo umereniji i mislim da ću ga baš super nositi. I još dve stvari koje sam uzela. Jako volim da nosim ovako ovaj tanji trikotaža, odnosno tanji džemperi. Uzela sam dve ovako tanke rolke od Merino vune. Ovo su njihove, ja mislim da su ovo njihovi basic komadi kojih imate stalno, ali svakako ću linkovati, ima ih jako puno boja. Ja sam uzela ovu teget s obzirom da nemam nijednu teget džemper, nijednu teget neki gornji deo, a imam teget kaput koji mi stiže, koji sam poručila i nekako mi se dopada ova boja u poslednje vreme, postajem onako poprilični fan teget, iako sam jedno vreme baš suprotno, nisam voljela da nosim nešto u ovoj boji. Sada mi se jako dopada, tako da sam se častila sa ovom teget rolkom. I sledeća stvar jeste ista takva, samo brown, u ovoj tamno brown boji rolka. Iste tekstura, potpuno isti model, ova tamno brown takođe vunena rolka tanja. Ono što se meni jako dopada kod ovih komada jeste što inače svi ti tanji, tako da kažemo, svi ti tanji džemperi koji su te tanke merino vune jako lepo vas greju, a nisu onoliko debeli i nadundani za nošenje ispod kaputa, a iskreno da bude moramo da priznamo da ova zima uopšte ne liči na zimu i da sve ono što sam smatrala da ću nositi od debelih džempera i kaputa, još uvek, verujte mi, ništa od toga nisam obukla jer je dosta vruće. Evo, u Beogradu se predviđa neka temperatura od 17 stepeni i naprosto nekako nemam uopšte motiv da nosim debele džempere, sem ukoliko se ne nalazite na planini, tako da, eto, zbog toga sam dopunila svoj garderober ovako sa ova dva komada. Ja ću ih sad i probati, tako da možete da vidite i kako one stoji, a svakako ću ubaciti sve linkove u opis videa, da sve što vam se dopadne možete i da kupite ili pronađete online. Takođe i sve outfite koje sam nosila
u vlogu, isto ću linkovati da prosto ukoliko vam se nešto svidelo možete da pronađete online i da poručite i ukoliko je sad na sniženju bilo bi idealno da ulovite po nekoj dobroj ceni. Tako da eto, htjela sam samo ovako kratko da vam se javim, pijem kafu, preostaje mi sada onako sređivanje kose, lica, stvari, da nam se slegnu utisci i to je to od mene za ovu nedelju. Svima naravno želim srećne praznike koji slave Božić, danas Badnji dan, sutra Božić, želim srećan Božić i nekako da uživamo u ovim danima kada se stvarno osjeća ta ljubav u vazduhu i nekako da prosto delimo tu dobru energiju jedni među drugima. I to je to od mene, do sledećeg videa, vas ljubim i pozdravljam, ćao!